Današnji dnevnik televizije 3M počinjemo temama koje su obeležile 25. septembarski dan u Tamnavi. ESKO za unapređenje energetske efikasnosti u javnim preduzećima, oblast budućnosti koju otvaramo u razgovoru sa direktorkom Energouba Ljiljanom Ristović. Energetska efikasnost, poštovani gledalci, često je tema i naše redakcije ovde u televiziji 3M-a, boga mi i važnih institucija, kojima je stalo da na najlepši mogući način približe ovu zanimljivu i značajnu temu široj populaciji, posebno stručnoj, ali boga mi i onoj koja će biti direktan korisnik. Ljiljana Ristović je čest gost na ovu temu, ali boga mi od danas mora malo, čini mi se, detaljnije da objasni, jer došlo je do nekih možda malih nedoumica. ESKO šansa za poboljšanje energetske efikasnosti u javnim ustanovama. Juče najnoviji skup u Beogradu, CEDEF to organizuje, predstavnici svih lokalnih samouprava, među kojima i opština Ub, koju je predstavljala moja gošća Ljiljana. Ljiljo, dobrodošli na prvo mesto. Kakav je skup bio i malo pojašnjenje o čemu se radi? Skup je bio prilično, da kažem, sa prilično aktuelnim likovima, ličnostima. Bili su zaista predstavnici svih ministarstava koji su zapravo zainteresovani za ovu oblast. To znači konkretno Ministarstvo privrede, Ministarstvo građevine, Ministarstvo energetike i naravno Ministarstvo financija kao kruna svega ovoga. Bili su gosti predstavnici, odnosno predstavnici nekih opština koje su neke stvari u ovoj energetskoj oblasti dosta odradile, pa su svoje primere praktično prezentovali. Pritom su, znači, bili predstavnici opštine Trstenik, bili su predstavnici opštine Niš i bili su, što je vrlo interesantno, predstavnici slovenačke opštine, jedne slovenačke opštine Kranj, koja je praktično došla da nam prezentuje neka svoja iskustva. Zaista, mislim, sve u odnosu na... Znači, oni su otišli daleko? Tako je. Nisu mnogo daleko. Nažalost, nisu mnogo daleko. Pošto ovo što ste rekli, ESKO šansa, zapravo je novi termin koji se uvodi baš u oblasti energetike. Može da se primeni na neke druge oblasti, ali kažem da je specifično za oblast energetike, jer u energetici je vrlo značajno da su velika ulaganja. Znači, to je ono što smo već mi svi videli, da praktično bilo šta da se uradi u ovoj oblasti, to mnogo košta. E sad, najpre bi, znači, da završim samo sa predstavljanjem učesnika, pošto mislim da zaslužuju zaista da samo bar budu pomenuti. Osim predstavnika ministarstva, bili su i predstavnici, odnosno bio je ambasador Holandije u Srbiji, i tako da je taj sam skup sam po sebi vrlo značajan. E sad, što se tiče teme, znači energetska efikasnost kao širi pojam, već smo razmatrali i pričali o tome i otprilike smo negde definisali šta praktično to podrazumeva. ESKO šansa u energetskoj efikasnosti podrazumeva da investicije koje su uglavnom kapitalne u oblasti energetike, energetske efikasnosti, su vrlo visoke po iznosu investicije. Znači, ili javna preduzeća ili opštine, država sama po sebi, uglavnom nema dovoljno to kapitala. Da bi se to premostilo, jer očigledno neke stvari u energetici moramo sad, mislim da će ova zima praktično biti i prelomna, moramo regulisati na najbolji način. E sad, znači, tu se javljaju ESKO kompanije koje su konkretno investitori. Znači, ali investitori koji su uglavnom voljni da svoj novac ulaže u nešto što će da se isplati. E sad, nažalost, nema. Bez isplativosti. Znači, vrlo jednostavna kalkulacija. Interesi opština, pošto su ovde sagovornici bili uglavnom opštine i javna preduzeća kao neki predstavnici tih nekih korisnika, treba praktično da nađu svoje mesto i svoj interes u svemu tome. Mislim, to je pravo pitanje, kako? Formiranjem kompetentnog tima. Znači, tri su aktuelne stvari. Pravo, ekonomija i tehnika. Znači, ekonomija, to znači para nema. Očigledno za takve investicije, ja mislim da neće biti u skorije vreme, jer to su stvarno ogromne pare. Ali postoji nešto što se zove javni interes i postoji nešto što već imamo od infrastrukture i postoji nešto što je
po mom ličnom mišljenju, tačka gde treba iskoristiti to što neko hoće da plasira svoj kapital. Znači, koliko je naš interes da saniramo objekte, da bude efikasniji, da bude manja potrošnja, manji gubici, toliko je njihov interes da ulažu u to. I to je neki moj lični zaključak da zaista tu negde postoji neka šansa. Ali naravno uz fantastično, obazrivo pristupanje svemu tome. Ljiljo, konkretno recimo, kao vi ste predstavnik lokalne samouprave UBA i iznesete vašu angažovanost do sada, ustanova dečija, tako preškolska, vi ste nešto pokrenuli, šta treba da kažete budućem investitoru da prihvati? E ovako, znači ići ćemo nekih par objekata koji su karakteristični bar za nas u tom energetskom smislu. Što se tiče preškolske ustanove, lokalna samouprava, znači predsednik opštine i direktorka Goca su odradili fantastičan posao. Zaista, ja sam bila kao tehnička podrška i bila sam, verujte, presrećna da učestvujem u svemu tome. Zaista, pošto nešto što sam do sad radila, tu se pokazalo kao, da kažem, upotrebljivo, zaista. Tu je dobijena donacija Japanske ambasade za izolaciju objekta, dobijena je donacija za rekonstrukciju kotlanice, pošto su ogromni potrošači i to je stvarno velika, velika, velika bolna tačka u celom budžetu. Znači, dobijen je taj novac i sad samo treba uklopiti sve to tehnički, znači treba da se izvodljivo, vrlo, vrlo izvodljivo, znači pare postoje, samo treba zaokružiti. Novac je bio ograničen, znači dobili smo neki 40.000 evra suma sumarum za oba posla. Samo treba... Znači, samo kratko, Ljeljo, i fasada je u... Fasada je uračunata u to, tako je. Znači, i fasada, onako po vašim propisima i propisima i standardima, je zaštitni neki... Zaštitni omotač, tako je. Tako da bi se tu već dosta odradilo. Već kad bi se uradio zaštitni omotač, tu bi već dosta bilo uštede. Sad je problem samo što su ovo vreme ovako kako jeste, znači to bi moralo ipak sačekati neko bolje vreme da bi se to zaista realizovalo kako treba. Što se tiče kotlarnice, tu je potrebno, pošto bi postojeća kotlarnica, jer već nije uslovna sama po sebi, u samom i objektu, ostala kao rezerva. Donacijom smo praktično dobili kompletnu opremu unutar kotlarnice. Najlogičnije i najsmislenije bi bilo najverovatnije odraditi jedan kontejner gde će se spakuje ta oprema. Postojeća kotlarnica bi bila rezervna varijanta i onda bi to bila dobitna kombinacija. Znači, to je nešto što bi moralo da se zaokruži sa nekim papirima i nekom investicijom opštine. Možda se opet i ta sredstva obezbede s druge strane, ali projekti su zaista neophodni. Uglavnom i ključna stvar kod ovih ljudi koji su svi, koji su prezentovali neke svoje programe, ključna reč je kod svih dajte projekte, imamo novac da plasiramo. I taj problem je prisutan, čini mi se, 20 godina unazad. Ali zaista. I koliko imamo mi projekata, evo sad... Imamo, eto, taj projekat energetske sanacije obdaništa je urađen neposredno pre poplave. Ali bukvalno, kad kažem neposredno, to znači dan pre poplave smo imali u rukama taj projekat. Imali smo, znači, spreman papir da to realizujemo. I ne bi bilo ove donacije da nije bilo projekta. Najverovatnije ne ovako efikasno. Možda bi to odradili uz put, ali je to ono što je okosnica svih problema. Nema snimljenog stanja. Znači, svi koji su do sad radili, radili su sukcesivno, dođu, odrade, sprate etaž, dozidaju, dograde, dodaju jednu granu na postojeće grejanje i to je otprilike to. Koje je još javno preduzeće, prosto ne zainteresovano, nego na listi da bi moglo da uđe u tu priču? E sad, znate što je? Mnogo je priča. Juče baš konkretni razgovori su se vodili oko par konkretnih objekata koje bi praktično, e sad samo, tu je jako bitno, ja znači potpuno kompetentno mogu da pričam o tehničkom delu priče. Što se tiče ostatka priče, koja je mnogo bitnija nego ovo tehničke, to znači finansijski i pravni taj deo, to je ono što sam rekla što ESCO firme prezentuju svoju stranu. I problem je, osnovni problem što bio je predstavnik Philipsa za ovaj deo Evrope, to znači ovaj deo Evrope, znači Mađarska, Rumunija, Bugarska, Albanija, mi, Hrvatska, Slovenija, ne znam već koje gore, još malo severnije, nijedan ESCO projekat nije realizovan, znači na toj oblasti. Upravo zato što je potpuna nepoznanica, znači postoje mnoga pitanja. Pitanje je samo da vam objasnim šta zapravo
ESCO model ugovora znači? Znači, neko dođe ko ima novac, investira u kotlarnicu, nebitno, osnovne škole Milan Munjas, kaže, i sad dobije kao ulazni podatak, dobiju potrošnja, mazuta je po sezoni, sad ću da lupim, 10 miliona, znači samo sam provizorno rekla. On će da dođe, kaže, u redu, ja ću to da rekonstruišem kotlarnicu, uradit ću izolaciju zgrade i u idućih 8 godina vi plaćate isto tih 10 miliona koliko ste do sad plaćali. Sad ne znam, sad sam opet provizorno rekla 7-8 godina, može biti 5, može biti 10, već to se zavisi od vrednosti investicije. Promenit ćemo da ne bude kotlarnica na mazut, koji je apsolutno najskuplji energent, ne računajući struju, naravno, koja će biti vjerojatno skuplja. Promenit ćemo, neće biti to, nego će biti sečka. Umeđu vremenu, naravno, obezbeđuje nekoga ko ima tu biomasu. Inače, uvek se ide na obnovljivi izvor. Uvek. Apsolutno uvek. Apsolutno uvek, zato što iz jednog razloga što i Evropska unija daje sredstva, nepovratna sredstva, samo za takve, znači, instalacije i projekte. I znači, on uloži u rekonstrukciju samog objekta ili kotlarnice i sad on neće to grejanje plaćati 10 miliona, nego će plaćati 6 miliona po sezoni. Tu je njegova zarada. Ostala 4 miliona su njegova zarada. I to je suština, znači, nije ništa, neko će nama nešto da pokloni. To neće sigurno, bar ovde energetika je viđena kao vrlo perspektivna oblast za obrt nekog kapitala. Znači, sad je stvar procene. Ja nisam potpuno sigurna u to koliko je to nama blisko. Znači, ministarstva su ta koja treba praktično da definišu neke stvari. To je država. To je država. Tako je. Znači, ako oni postave model ESCO ugovora za određenu instalaciju, za određene poslove, za određenu vrednost, realizacija će biti. To se vrlo lako uklopiti. Imate li kontakt sa državom preko ministarstva? Kako da ne, gospođa Antonela Solujić je koordinator baš na tom delu. Iskreno mislim da je tu dosta odrađeno u zadnje dve godine, zaista dosta, bez obzira na sve zamerke. Otkako je gospođa Zorana Mihajlović došla tu, legendarni zakon o efikasnom korišćenju energije konačno plasiran u javnost i to je bilo, verujte, veliki napor, zaista veliki napor i to zaista treba odati priznanje. Tako su isto napravili i model ESCO ugovora za neke dve vrste objekata, za javnu rasvetu, znači za uštedu u javnoj rasveti i za zgradarstvo. I tu sigurno ima nekih manjkavosti jer to nije prošlo kroz praksu. Onog momenta kad to zaživi kroz neku praksu... Sve mora da ima svoj početak, naravno, je li tako? Od nečeg mora da se krene. Znači, naravno, bilo je hrabrosti da se to ovako plasira. Sad bi trebalo otprilike neku koordinaciju odraditi upravo na nivou lokalnih samouprava. Koliko se govori o ovom problemu uglja, neće biti, već je opšte poznata stvar, da. Znamo šta se desilo sa našim kopovima. Jeste. Tu je možda šansa da se i tu, ovo... I tu je šansa, ali samo, znate kako, šansa je samo u samoorganizaciji, po meni. Znači, i samo na nivou lokalne samouprave. Izričit stav svih ministarstva po pitanju energetike, energetske efikasnosti je imate punu slobodu. Naravno, pod okriljem ministarstava i u saglasnost ministarstava, svaki korak koji se odradi i bio bi u saglasnost ministarstva. Ali imate punu slobodu i punu inicijativu. Da. Znači, da li će se inicijativi biti za brzo rastuće biljke, da će biti za da se radi sečka, da će biti da se organizuje za... Da objasnimo našim gledalcima, sečka je najjeftiniji energent. To znači od drveta se pravi i pravi se kao čips. Znači, bukvalno može mašina da se nabavi koja ide seoskim putevima, znamo svi već kakve su nam kanali, zarasli obale, sve. Znači, ide i ima kao neki bunker iza sebe, seče i skida kao čips. I to je otprilike najjeftiniji energent. U tom smislu odnos cijene i kvaliteta... Onda ima posle i u tom polju. Naravno, upravo to hoću da kažem. Druga stvar, postoje područja koja bi mogla da se zasade brzo rastućim biljkama, ili privatna inicijativa da bude, ili na nivou lokalne samouprave. Ja iskreno to ne znam kao podatak, da li ima i koja površina ima. To pretpostavljam da će morati, postoje neke naznake, zapravo postojala inicijativa od strane opštine i moja posle nastavljena da se uspostavi saradnja sa GIZ-om. GIZ je nemačka organizacija koja sarađuje sa lokalnim samoupravama upravo po tom pitanju. Predsjednik opštine inicirao pismom o namerama prema njima i oni bi mogli da nam gratis urade studiju koja bi napravila zapravo
koji su naše resursi, koji su naše potencijali u oblasti biomase. Znači, taj projekat bi dobili gratis, ukoliko naravno prođemo određene provere, e nakon toga bi bilo možda i neki drugi projekata konkretnih, tako da... Ali izgleda, moj utisak je, Ljiljo, da su sve te oblasti jako povezane. Jako povezane. Ne mogu jedna bez druge. To je upravo šta je starija koka ili jaje, da se napravi kotlarnica na biomasu, da li imamo tu biomasu, a da se krene proizvodnja i prodaja biomase, to mora se plasira. Znači, kako god, ipak ti kotlovi moraju da budu prilagođeni, naravno, tom energentu. Tako da, kažem, jedino uz neku organizaciju kompletnu na nivou opštine... Treba li ovde hrabrosti? Za sve treba hrabrosti. Za sve što se počinje treba mnogo hrabrosti, sigurno. Ali ja se nadam da i entuzijazam negde dobro dođe, tako da toga bar imamo. Ubi je bar krenuo sa mrtve tačke sa ovdaništem. Koje je još javno preduzeće, gde je tu... Javne ustanove su sve po tu i tamo u problemu. E sad... Koja dimenzija je problema, verovatno ćemo vidjeti tek kad počne grejna sezona i kad počne konkretno grejanje. Nažalost, ove godine čak i malo ranije počelo, ali mislim da sve to može negde da se reguliše. Kažem, glavni je problem što su to zaista velike investicije i nekako treba imati hrabrosti posle svih ovih dešavanja. Možda je ovo šansa da se svi ovi evropski investitori iskoriste u ovoj godini kada smo mi... Naravno, tu ima novca. Samo treba malo, ono što uvek ponavljam, lobiranje, malo upornosti, malo možda i bezobrazluka, ali argumentovanog. Mi zaista imamo argumente, zaista imamo neke potencijale koje treba iskoristiti maksimalno. Koji je sledeći sastanak, Ljiljo? Sledeći sastanak na ovu i slične teme je 3. oktobra. Gospođa iz CDF-a to vrlo, vrlo lepo isprate uglavnom, tako da tema nadovezuje se na ovo. Znači, njihova tema je uvek ista, manje više energetika, energetska efikasnost. Sad zavisi koja je pod, da kažemo, sekcija, ali uglavnom se svodi na... Šta je sa energetskim pasošima? Energetski pasoši su počeli da se izdaju, formiran je centralni taj registar CREP, centralni registar energetskih pasoša. Postoje veće firme koje to rade, ja bih jako volila... Imali ih ovde? Ovde, konkretno na Ubu, koliko ja znam, nema. Šta to znači? To znači da moramo idemo na stranu. To znači, po meni, može čak i na nivou opštine se organizuje grupa, još dva licencirana inženjera i možemo da to radimo. Ja sam jedan, još dva da imamo, tri licencirana inženjera u firmi koja bi to radila. Ne koči niko, samo nema prostora, nema vremena za takvu stvar. To je ipak nešto što treba odraditi. To je nešto što treba uraditi. Ja možda malo i sebi zameram što nisam možda dovoljno uporna, evo recimo tako. Mene uvek uplaši to što su zaista krupan novac u pitanju, ali je investicija koja se više istrukovala vraća, zaista. I kada ćemo svi morati, je li tako? Svi. Tu sad više nije pitanje, ali svi. Zaista svi. Sad kažem i individualno domaćinstvo. Znači, više nije pitanje da li ćemo menjati navike. Morat ćemo da menjamo navike u energetici. Jednostavno, što pre shvatimo, znači kao pojedinci, da se neke stvari menjaju i da nam idu na veliku štetu, dugoročnu štetu, što pre to shvatimo, bit će nam mnogo bolje. Znači, neoprostivo je paljenje klime i otvaranje prozora. Uključi se klima, zagreje se, kad treba da se izluftira, naravno niko nije protiv toga da se izluftira. Otvore se vrata, prozor, izluftira se, ali ne. Meni je to, mislim da je to neki pokazatelj da ne shvatamo koliko je zapravo skupa ta energija. Možda će nam ova zima biti... Možda će nam, nažalost, biti... Prelomna i po tom pitanju, a i po našem shvatanju. Upravo to. Upravo to, jer su to jako, jako bitne stvari. I samo je bitno svako od nas da shvati da uradi ono što može. Zaista, što kažu da ugasimo svetlo kad nam ne treba. Možda nekada su stručnjaci govorili, operite i sjelicu, pa nešto znači. Nešto i to, da. Dobro, sve to može da se radi što ima koristi. Naravno, i to ništa ne košta. To je samo malo da se razmišlja o tome, a velike su posledice. Mislim, mi smo navikli da to kabadahijski malo se... I šta to znači jedna sjelica? Znači. Znači jedna, kamoli više njih, ili uključena rerna, ili ringa, kad treba ili ne treba. Sve mnogo znači. To znači energetska efikasnost jeste i štedljivost. Ljiljo, hvala puno. Naravno, prvi sastanak, ponovo ćemo biti u kontaktu i sresti se na ovu temu, a Televizija 3 inače pomno prati sve što CDF radi, a čini mi se da je on
možda ona pokretačka snaga. Jeste, oni su inicijalna ta neka kapisla, dovoljno energije imaju i mislim da je to dragoceno. Zaista. Hvala puno. Hvala najljepše. Nadzorni odbor komunalno-javnog preduzeća Đunis odlučio da se dugovanja za komunalne usluge reprogramiraju. Ovo je najava teme koju ćemo u sutrašnjim informativnim emisijama približiti vama, poštovani gledaoci. A u nastavku današnjeg dnevnika beležimo lepu najavu najodgovornijih na Fakultetu za ekonomiju, financije i administraciju da se već od naredne školske godine na fakultete uvede predmet preduzetništvo. Za početak, bar na one tehničke orijentacije. Za razvoj preduzetništva ključno je napraviti intelektualno biznis istraživački klaster koji će zajedničkim snagama pokušati da unapredi poslovni ambijent u Srbiji. A prosečna zarada u avgustu iznosi 45.610 dinara i u poređenju sa prosečnom platom u julu nominalno je veća 0,9%, a realno 1,1%, saopštio je Republički zavod za statistiku. Posle ove informacije sledi zajednička konstatacija da li se u prosek zarada unose i one u privatnom sektoru koji se bore za golo preživljavanje. Dinar danas prema evru vredi 0,5% manje, pa je zvanični srednji kurs 118,69 dinara za 1 evro, objavila Narodna banka Srbije, koja je juče prodala 20 miliona evra na međunarodnom deviznom tržištu kako bi ublažila pad dinara. Biometeorološke prilike danas nisu išle na ruku osobama sa cerebrovaskularnim i respiratornim tegobama. Kod meteoropata su mogući reumatski bolovi, pospanost i neraspoloženje. Stigli smo do vremenske prognoze. Danas promenljivo oblačno, maksimalna dnevna izmerena temperatura ovde u Tamnavi 16 stepeni Celzijusa. Sutra svežije uz moguću kišu. Bio je dnevnik televizije 3M. Hvala na gledanju.